ljudi, vi gledate Navi Kristalnić video. A ovog puta sam odlučila da snimim nešto što prvi put snimam, bukvalno. Znači, ja ću crtati cheeseburger za 30 sekundi. I lepo onda kad ja to nacrtam, vi možete na primjer u komentarima da mi napišete za koju ocenu sam, kako se zove, nacrtala od 1 do 5. I onda ćemo vidjeti. Mene baš zanima što ćete vi da napišete. Pa, ajmo da počnemo. I da, ne zaboravite da, kako se zove, kad stignem do 50 subscribera, snimit ću pesmu. Iako sam uzbuđena zbog toga, verujte mi. I, dobro, pa, ljudi, ajmo da počnemo. Evo, znači, ja ću crtati cheeseburger, ne znam šta je sa mnom. Crtat ću cheeseburger i to za 30 sekundi samo. A napišite u komentare da li želite da nastavim sa ovakvim videima i možda neki put budem crtala i za 5 sekundi. Vidjet ćemo, ljudi, vidjet ćemo, ako se vama svidi. Imam ovdje flomastere i piše briše. Ajmo da počnemo. Vreme kreće sad. Jao. Prošlo je vreme, ljudi. Znači, ne smem dalje. Trebala sam i da stavim, kako se zove, ona susan, mada nisam stigla i odvrat. Bukvalno nisam znala. Znači, kako brzo prolazi vrijeme, ja ne znam. Pogledajte vi moj rad. Pogledajte, bukvalno šta je ovo. Dobro, malo liči na cheeseburgera, vrat, znači, toliko je čudno. Ajde, možda sljedeći put budem duže ili kraće, za kraće vrijeme. Napišite mi vi kako želite. Mislim, malo onako liči, mada nije nešto ja požurila, onako ili brže. I eto ga, nije baš nešto, ali dobro, ja sam se potrudila sad, ipak je to malo vremena, tako da... I dobro, ljudi, to je to od današnjeg videa. Ako vam se svidjelo, ga lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. I ja bih hvala da se subscribeujete i jedva čekam da snimim pesmu. I to bi bilo to. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ljudi!